Ali Šešelj bi ostao gladan u Hagu da nije bilo tebe. On je volio da jede sarme, ukusna jela i ne znam da li si mu ti kuvao, on ništa nije znao da kuva. I na kraju ste rešili da najveći hrvatski bojovnik Ante Gotovina kuva Šešelju sarme. Pa jedina dva, da kažem, uslovno robijaša, Šešelj i ja nismo se bahtali oko hrane. Ali ja nisam bio neki veliki, da kažem, gurman, a on je bio veliki gurman. Volio je mnogo punjenu papriku i sarmu. I tražio je ko će to da mu pripremi. Ja dođem na ideju, evo pozovi Antu Gotovinu, velikog nacionalnog heroja, lijepe njihove. Slušaj, on će da ti spremi najbolju sarmu. I ubedimo mi Gotovinu i Gotovina njemu pripremi lonac od 10 kilograma pun sarme. I on, pošto se plašio da će, a imali smo veliku dnevnu sobu u kojoj su postavili frižideri za svakog pojedinačno, on u taj frižider nije mogao da stavi toliki lonac, nego je odneo u svoju ćeliju. On je se bojio da mu neko ne pojede sarmu. I normalno, to je on konzumirao. On je rekao da ga truju. Sad kaže, ne mogu više da jedem sarmu, želeo bi papriku, punjenu papriku. Onda se ja setim Markača, također, velikog bojovnika Hrvatske, odnosno lijepe njihove, kako kažu, koji je inače strastveni lovac, i motivišem njega da mu skuva papriku. Tako da su dva Hrvata bili mu glavni, da kažem, kuvari. E sad, jednom prilikom su me oni iritirali i ja skupim sve nas sa sprata i kažem sljedeće. Šta mislite, veliki heroji hrvatskog naroda, Gotovina i Markaču, ako ja sad zovnem Tanju Torbarinu i još neke novinare, tvoje kolege, u Hrvatsku i kažem im, vaši veliki heroji u Hagu su doživjeli totalni fijasko, postali su lični kuvari četničkom vojvodi Vojislavu Šešelju. To je bila najveća nacionalna tajna. Evo sad će biti u prilici, pošto je gleda ova emisija u Zagrebu, u celoj Hrvatskoj, da otkriju šta su radili njihovi heroji. Oni su me molili ko Boga nemoj i zaista nisam, i to verovali ili ne, prvi put evo vama govorim, a